Dobrodošli na moj kanal Nešto se sprema. Svima ja želim dobar dan. Ako ste pored televizora, ekrana, kompjutera, gledate moju novu epizodu, znači da je sve u redu. Odlično! Za danas sam odlučila da vam predstavim jako interesantni recept i ukusan od paste, makarona i lososa. Vi ćete da se zadivite na koji način ja ću to da spremim. Apsolutno nije svakidašnji način spremanja takvog jela, a bit će ukusno, garantujem. Za pastu sa lososom treba će nam pasta, otprilike 300 grama ja ovdje imam. Treba će nam losos, otprilike 300 grama ja imam. A sos ćemo da napravimo tako što sitno posjecat ćemo mirođiju, raspolovit ćemo cherry paradise i da dodamo neutralne pavlake. So i biber po ukusu. Znači koliko se kuvaju makarone, toliko traje spremanje jela. Za čas posla. Počinimo da spremamo našu pastu sa lososom. Tek sad počinje najinteresantniji dio moje današnje epizode. Ribu smo pripremili tako da smo je posekli na sitne trakice i stavit ćemo to na tanjir u jednom sloju. Provrijela voda, malko posoljena voda, sipat ćemo makarone u vodu i odozgo da stavimo našu ribu i da poklopimo. Tako da makarone i riba će da se kuvaju i zajedno i razdvojeno. Ali spremanje jela neće da zauzme više od 10 minuta, koliko se kuvaju makarone. Pristavili smo makarone i ribu da se kuvaju, a imamo vreme da pripremimo naš preliv. Tako da ćemo sitno posjeckati mirođiju i da raspolovimo naš cherry paradise. Dodat ćemo neutralnu pavlaku i sa time da se završimo naše jelo. Dok se kuva naše jelo, makarone sa lososom, imamo vremena malko da vam ispričam neku životnu istoriju. Jednom došlo je društvo mog sina, jedno 15 dečaka, igrali su se na kompjuteru i poslije kažu, mama, gladne smo. A poslije 20 minuta trebalo da idem dalje na trening, dalje na neku predstavu, ne znam. I ovo jelo ja sam spremila. Svi su se oduševili. I sad traže. Opet ja dobijem telefonske pozive, mame pitaju kako ste spremili makarone sa lososom. Eto i vama sad pokazujem to. Pogledajte kako riba promijenila boju, kako lijepo se skuvalo. Sasvim je dovoljno za naše makarone. Interesantno jela, interesantna tehnika spremanja. Kao što sam rekla, za završetak našeg jela nama će biti potrebno da napravimo preliv. Kako ćemo? Posjekli smo, raspolovili na četvrtke, posjekli smo cherry paradise, sitno smo posjeckali mirođiju, vidite tu negdje 2 supine kašake posjeckane mirođije. I da zaljimo sa 200 grama, 1 čaša neutralne pavlake. Stepenj masnoće u pavlaci, to je po vašem ukusu. Ako hoćete nešto masnije, neka bude 20% masnoće. Ako želite nešto laganije, neka bude 10% masnoće. Sve je to stvar vašeg ukusa. I to ćemo sad sve da pomiješamo i malko da posolimo. Makarone se skuvali, mi smo odcedili vodu, sad ćemo da ubacimo našu ribu. Sad ćemo da ubacimo našu ribu i da ubacimo naš preliv. I malko da se progreje taj preliv, da nam bude ukusno i lijepo. Dragi moji, evo spremili smo ekspres jelo, makarone sa lososom. Nadam se da će to postati i vaše omiljeno jelo, zato što mekano, sočno, nežno, ima ukusa ribe i povrće. Oj, kako je to lepo, lepo.
Danas sam to vam pokazala kao odgovor na molbu mojih potpisnika koji su uvijek me hvalili zato što moje jela se spremaju brzo i lagano, a ukusno je. Tako da je moj pozdrav svima ko prati moj kanal. Čak da ste slučajno naletjeli na moj kanal, vama se svidjelo, odlično, probajte da spremite. Znam da će vama biti uživancija. Stavite mi lajkove ako se vama sviđa, potpisujte se na moj kanal, šerujte sa svim svojim prijateljima, najbližima, najdražima. Meni će to puno znači. Stavite, šaljite mi komentare. Ja se nadam da će to biti odlični komentari, kao i uvijek. Vidimo se još na mom kanalu, bit će još interesantnih i ukusnih recepata koji se spremaju brzo i lako. Vidimo se, prijatno!